Koliko su danas žene ravnopravne sa muškarcima? Zavisi u kojoj sferi. Mislim da još uvek nisu potpuno ravnopravne, ali mislim da borba žena za ravnopravnost malo ide u pogrešnom smeru. Jer i one same ne očekuju punu, ja mislim, ravnopravnost, a zahtevaju, tako da malo je škakljivo pitanje, ali nisu još uvek ravnopravne. A šta bi trebalo učiniti da budu? Pa treba edukovati žene, ne muškarce. Žene su te koje treba da zauzmu stav, a ne da menjaju muškarce kako muškarac treba da se prema njoj ophodi. Jednostavno, ženu treba edukovati i u gradovima i na selima kako da se ponašaju. Nisu. A što, zašto? Pa zato što nisu. Zato što... Što oni misle da su bitni? Zato nisu ravnopravni. Ali mislite da je to uopšte moguće, da muškarci i žene budu potpuno ravno? Kod nas nije moguće. Kod nas nije sigurno. Zbog čega? Pa zbog mentaliteta koji postoji kod nas. Zbog mentaliteta žene su stalno nipodištave. Mislim da nisu. Zašto? Pa u izvesnoj meri nisu. Mislim da su žene ovako više aktivnije, da mnogo više rade u kući naročito. Pa što se toga tiče u poslu, znači, nisu ravnopravni. Žene imaju više posla? Mislim da imaju. A šta treba učiniti da muškarci i žene postanu potpuno ravnopravni? Pa to treba da se neguje od malena u porodici. Mislim da roditelji treba mušku decu da upute na neke poslove koje bi mogli da obavljaju u kući. Da li su muškarci i žene ravnopravni? Ne. Zašto? Pa otkud znam, muškarci su uvijek puni sebe i šta ja znam. Mada i žene otimaju se, ali nek se otimaju, bi treba. Teško pitanje, kao jesu, ali verovatno da jesu. Mislite da jesu? Da, da, definitivno, jesu. Pa veoma teško pitanje, mislim da je... Postoji jedna velika neravnopravnost, da su žene ugrožena vrsta, to je moje lično mišljenje. A posebno ako su kod kuće, odgajaju djecu, kuhaju, nemaju svoj prihod, to je veoma problematično i pogotovo ubi nas kultura. Tako da se muževi ponašaju veoma nekorektno prema svojim suprugama, pa čak što više i prema djeci, ali ako ješ i alkohol u pitanju, onda je to strašno. Pa jesu, dosta su ravnopravni. U svemu baš? Pa, kod mene je u svemu. A u ostalima, pa ja smatram da svi normalno su ravnopravni. Ja jesam, ali ne znam da li su drugi. Pa da vam budem iskrena, možda jesu, možda i nisu. Evo tako, a ima nas. Jesu. U svemu? U svemu. Sve rade što mi hoćemo, mi radimo što oni hoće, oni rade što oni hoće. Ravnopravnost potpuno. Mislim da su danas žene ostvarile jedan veliki, veliki pomak u tome, što sve ravnopravnije i da vidimo na svakom koraku da su što ravnopravnije žene današnje vreme. Teško je reći oko toga, ali verovatno nisu. Zbog čega? Pa zato što više ima muških poslova, a muškarci više oko toga imaju, da kažem, agresivniji su i šta je za onda tako i nastupaju, Bože moj, pretpostavljam da je to da.